Da li bi nekada otišla na farmu kada bi te pozvali? Nikad ne reci nikad, stara dobra, mislim, ali hajde da kažem ne. Ne mogu da ti kažem ne nikada, ali ne. Ja generalno ne volim to što se nama dešava. Da, ne volim ni ja. Mene su čak zvali, ne sad, nego u prošlom vučenju. I ja sam rekla ne. Oni su mi nudili 2.500 € nedeljno. Ja sam rekla ne. I rekla sam, a u ostalom ja ni ne mogu, imam 6 pasa. Oni su rekli, pa dovedite i pse. Ja sam rekla, pa ne mogu, ali kad bi ih čak i dovela, morala bi da dovedem nekoga ko ih čuva, čoveka ko ih čuva, pa dovedite i njega. Znači, što više cirkusa i tako dalje. Ja isto nikad ne bih otišla na farmu. Ja, bez obzira na to, nikad ne reci ne. Ne. Ne, nikad. A drugo, stvarno imam pouzdane podatke da se zna uvek ko će biti pobednik, da jadni ljudi koji glasaju, ja apelujem na jadne ljude koji glasaju da to ne rade, jer je to potpuno besmisleno. Sve se zna i svaki farmer i svaki čovek koji tamo je, ima svoju ulogu, jer je to jedna vrsta programa. To je televizijski program. To nije, to je živi televizijski program, zato što mi njih gledamo uživo, ali to je program. To nije sad oni su došli tamo pa rade šta hoće. Znači, to je svugde u svetu, čak je sad u Francuskoj to ukinuto zato što je objašnjeno da je to televizijski program i da televiziju stvari uzimaju novac na ta glasanja i na te poruke i tako dalje i tako dalje. Tako da se već zna ko će da pobedi. Verovatno će pobedi najveći kreten. Pa, kao i uvek. Kao i uvek, da, verovatno. I to je ono, pa onda mislim stvarno, da. Pa jeste, da, da. U suštini... Evo, ja na primjer mislim da će da pobedi Ekrem. Na primjer, da. Pa sad, ajde, živi bili pa videli nešto. Pa mislim, kako može? Možda si upravo. Posao kuća, kuća posao, ja? Jesi čula te hitove? Pa kako da ne, pratim sve. Mislim da će on biti pobednik. Pa neko veče je bilo jako smešno. On je video da gori svetlo na kameri i on je rekao da su njemu rekli da kad gori crveno svetlo, da to znači da snimaju. I onda je pozdravio i ženu i decu. Dok su oni svi pevali i svirali, ja sam to gledala, javila mi moja drugarica Ana. Oni su pevali, svirali, bilo je super žurka na farmi. A on je rekao da ti kažem kao sad ja ovo. Meni je rekla Milica da ću ja da pobedim i kad su me zvali da dođem na farmu, oni su rekli ti ćeš da pobediš i pozdravi decu i pozdravi ženu i mislim ovo. I on je s***o i pričao, mislim ono. Sve ispričao. Sve ispričao, ja se izvinjam, ono, pips za onu ružnu reč koju sam rekla, ali to je bilo tako, tako strašno. Strašno fantastično. To je meni, znači, potpuno divno. Pa ne znam, mislim... I mislim da će Zlata Petrović da se zaljubi ako već nije u Paroškog. Jeli? Ja ovo nabacujem mu se silno i tako. Vidiš da gledaš? Vidiš da gledaš? Gledam. Gledaš. Ja moram da gledam. Sve znaš. Zato što je to... Pazi, ne gledam. Ja gledam Pametno mi je komarac muzika. Ja pogledam i vidim tako nekako. Onda odem, povraćam, sipam sebi dupli vinski i kažem, Bože, šta sam ovo gledala. Ali moraš da gledaš. Međutim, mislim da je ovo najdosadnije društvo do sada. Ne, znaš šta, ima onaj pregled, oni su to sasvim fino uredili za one koji ne gledaju redovno i to meni jako godi. Pa priznajem da gledam na Svetovom portalu sve što je sažeto. Pa šta ćeš, pa znam. Sažeto, sažeto. Sažeto, pa to, da, da. Sažemo i ti vidiš sve što je bilo. Da vidiš, prosto moramo biti u toku, slažem se. Rađe ću neki dobar film i tako mi se stvarno zvuče onako floskula sad kao ja volim knjiga, film i to, ali stvarno. Stvarno, da. Ozbiljno volim da pogledam dobar film i da vidim samo onako uz put ako me neko pita baš da ne bojem pojma. Draga moja koleginice, da li ti je neko rekao da ličiš na Natalie Wood? Pa nije, ti si prva. Molim te, dođi kući, uzmi film Sjaj u travi i javi mi da li si ti igrala u tom filmu. Hoću. Pa hvala, pa ona je divna. Ma di, predivna. Ona je predivna. Ako je tako, hvala ti na komplimentu. Mnogo na nju ličiš, prosto strašno. Hvala ti, to je kompliment. Molim, to se zahvali tati i mami. A sad ćemo da zamenimo uloge. E, mogu sam ja nešto kažem za kraj? Možeš, pa nije kraj. Ti mene sad moraš da pitaš, menjamo uloge. Da, da, znam, znam, nego mislim za kraj ovog mog... Za kraj mog godine. Samo da kažem da mi je jako drago, pošto sam pauzirala sad nešto jače od pola godine, da nemaš pojma koliko me ljudi pitalo gde sam, šta radim, pa gde oni mene sada vide i da me gledaju. Evo sad ćete vidjeti. Pa kakav je to kompliment. Hvala svima, ljubim vas. Sad ćete vidjeti na 40 televizija plus u dijaspori. Hajde, vidjet ćemo i to. Kad krenete zovu, da. Dogovarat ćemo se pregovarati. Jeste, da. Ja da pitam tebe. Izvolite. A imam puno za tebe pitanja. Pa ne možeš puno, imaš 5 minuta. Hajde, samo ovako kratko da... Nekoliko možeš. Mogu. Ja kad sam bila mala, poštovani gledalci, ja sam vežbala uz Jelenu Tinsku.
Jao, kako ona to pokazivala, te vežbe se. Pa hoću te pitam da li vežbaš tako intenzivno i dalje. Onda hoću da te pitam... Čekaj, prvo pitanje. Ovako, ne samo da vežbam, nego će produkcijska kuća Top Secret, za koju ja radim i koja snima ovu emisiju, uskoro da na tržište izbaci, a to će se čuti kad u mojim emisijama, moja tri DVD-a za početnike, za srednje i za napredne, sve na jednom mestu. I moći ćeš da nastaviš da vežbaš za Jelmutinsku. Da, ja vežbam, ne onako kao nekad, ali ja smatram da svaka žena ima svojih pet vežbi za život. Svi se konstitucionalno razlikujemo i ono što treba da radimo je samo pet vežbi svakog dana. Ne moramo sve. Ja znam koji je mojih pet vežbi, koji su mojih pet vežbi, tako da ću tebe naučiti koje su tvoje vežbe. Morat ćeš, Jelena. Naravno. Nego šta, pa da nastavimo s tebe da vežbam. Tako je. Onda me zanima ovako, s obzirom da smo stalno se provlačilo kroz naš razgovor Beograd-Novi Sad, obe smo negde na pola puta, da li si se zaista onako iz duše i srca navikla na ovaj grad ili bi se sutra vratila da te pozovu? Ovako, iz duše i srca sam se navikla na jednu ideju, a to je da ne želim da živim ni u Beogradu, ni u Novom Sadu. Da ne želim da živim u srpskom delu, ja sam rođena u Zemunu, da želim da živim u ovom vojvođanskom delu. I da je moj san da, a to ću verovatno i ostvariti, da kupim neku raspulu švapsku kuću i sredim je po svom ukusu s tim što bih tu stavila jedan šiptarski zid. Ali Vojvodina i Srbija se razlikuju. Na prvom mestu mogu žmurečki da ti kažem šta je prva razlika. Kad si u nekom restoranu i odeš da opereš ruke ili odeš u toalet, odmah ćeš znati da si u Srbiji i odmah ćeš znati da si u Vojvodini. Jer u Vojvodini toaleti izgledaju kao da su tvoji u kući. Volim jako Vojvodinu. I za kraj mi je otkri tajnu, da li si zaljubljena? Smrtno. Divno. Smrtno sam zaljubljena u jednog božanstvenog, malo tuknutog muškarca koji ima malo više godina. Jer mene uvijek bije glas kako volim mlade. Ma kakvi ti mladi mi idu na nerve. Volim muškarce u godinama. Dosta je bilo mladih. Koji su nešto uradili. Ma njih nikad ni bilo mnogo u mom životu. Uglavnom sam od njih bila mlađa. Mislim i... Hvala ti što si me to pitala. Zato što je ova žena koja tako sija kao Jelena... I mislim, znam šta te najčešće pitaju, kako održavaš svoju liniju, kako si tako lepa i to. Ja ću samo da konstatujem da je lepa, da je zgodna i da mora da je neko to... Mora sam zaljubljena, a ja ću poentirati. Jovan Marić, moj drug psihijatar, je rekao jednog dana, onog dana kad sam spoznao koliko volim sebe, počela je moja najveća ljubav u životu, pa ja se pridružujem Jovanu Mariću. Savršeno. Te mi mnogo hvala što si bila naš gost, što si bila moj gost. Jako se radim i nadam se da ćemo se češće vidjeti, a možda ćemo i biti, otkud znam, koleginice. Vidjet ćemo. Ne znam, vidjet ćemo, da. Mi smo koleginice uvijek, pa. A mama, hvala što ste nas gledali i želim vam laku noć kad padne noć. Je me promène dans les rues, Paris écrit. Les pigeons volent sans font rien au sortir de l'école. Je pense à toi, je t'aime. Oh, je t'aime. L'amour était si belle, si sensuel. Je sens encore ton souffle dans mon cou. Oslobodi svoju strast. L'amour m'est fait. Jedini pravi. Je reviens te chercher. Zeitgeist. Je savais que tu m'attendais. Zeitgeist. Je savais que l'on ne pourrait. Zeitgeist. Se passer l'un de l'autre longtemps. Je reviens te chercher. Zeitgeist. Ben tu vois, j'ai pas trop changé. Zeitgeist. Et je vois que de ton côté, Zeitgeist. Tu as bien traversé, Zeitgeist. Le temps.